Boks. Boks. Pa vidim po ramenima, zato sam dao odgovor taj. E, ovo je posebno zanimljiv par. Kliknuli su od samog početka, od kako je Mio Caktoš došao u redove bijelo-plavih. Mio, je li istina to? Da, da. Znači, Mio i Daniel Lončar, 5 godina razlike, ali kao da ste vršnjaci, Lonka. Pa tako se osjećamo. Za koja je 2 kluba, Mio, iz Osječko-baranjske županije još igrao tvoj lega Daniel Lončar? Pazi, ovo je izazov za tebe. Koja su to 2 kluba, ali Lonka će to napisati na svojoj ploči. 10. sekunda. Ajde. Okreći. Da vidimo, kaže Čepin i Bijelo Brdo. Je, Čepin i BSK Bijelo Brdo. Bravo. Sjajan start. Pitanje za Daniela. Koji je prvi klub u karijeri Mije Caktoša? Ovo je jednostavno. Misliš? Pazi, da nije triki pitanje. Možda je, ali... 10. sekunda, kraj. Da, znaš to jako dobro. Dugopolje je točan. Tako je. Ja. Mio, po kojem nogometašu nosi nadimak Daniel Lončar i kako glasi? Ne znam i ja. Zavizam se. Ali, Čepinski. Ja. Okreći. Opet sa švercate, ajmo. Nešto sam pisao. To je neki Argentinač, jel? Argentinac. To mi je stari dao ime po Argentinu, ali... Staj Ugo rekao, Čepinski ima daj. A to? Čepinski Van Dijk. Pa zar nismo tu kvalitetom negdje? Ma. Čak bi tebi Mio dao prednost. Jedino se bavimo istim sportom. Ma da, to je poveznica. Njegov otac mi je priča kako mu je dao ime po nekom tamo. Daniel Argentina. Pasarello. Kako? Daniel Pasarello. E, to si ti, Argentinac je. Dobro si ti napisao, da. Može ono. Vidiš, ima nešto i u tome. Za koji je inozemni klub igrao Mio? To su 2. Pa stavi, bar mi jedan. Ima ih 2. To mi je pričao, kako je tamo bilo lijepo. Ajde, 15. sekunda je već. Rubin, Kazan i Damak. Tamo imamo top frizuru u Rubinu. A? Imao si top frizuru u Rubinu. E, se sjećaš, Mio, kad si igrao za Rubin, da smo... U Španjolskoj. U Španjolskoj bili zajedno i Osijek i Rubin. Evo on bio. Bio sam, ali bilo je puno zanimljivih igrača, tada nisam upao. Pazi, Mio, koliko je 11-teraca u seniorskoj karijeri promašio tvoj prijatelj i suigrač? Pročiti mi da ne bi slučajno švercao se. Da. Znači, pucao je penale, da. Je jasno. Kakav mu je učinak? Te koliko sam promašio? Koliko si promašio, tako je. Nisam promašio. Da, bio si blizu, ali nije promašio ni jedan. Jedan, ostalo mi je ono... Ja ću samo dodati... Koji sam promašio? Lonka, da ne. Zabio je i za B momčad Osijeka i zabio je protiv Belupa. Aaa, to mi je ostalo sjećan da je falio. U penalima, da. Što sam falio? Nemoj je među najsigurnijima. Ti si promašio protiv Beluga. Koliko tetovaža ima Daniel Lončar? Da i ja prebrojim. Ajde, prebroj. Ok, dobro. Da, skidate nećemo. Čekaj, da bi sad sve jedno, ali... Ovo... Pošto ste odvojeno pravilo. Mio neće ostaviti prazno na svojoj tabli, on će odgovoriti. Ajmo, okreni. 4, 5, evo, skoro. 1, 2, 3, 4, 5. Što sve predstavljaju, Luka? Ha? Što sve predstavljaju ukratko? A, preduga. Preduga, dobro, onda neću. Drugi puta. Koliko djece ima Jomi Caktoš? To znam, te prelagano. To mu je lagano. Ja ću napisati imena. Ajde. Maša, Ena, Rija. Nije Rija, Pija. Nego Pija. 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 Pija, loše sam. Ne malo, tako. Čitao. Je. I Mihaela. Da, s obzirom. Družio s njima pa sam upao. Bio je, dobro.
Zanimljiva imena, Mio. Ti si sudjelovao kod svih ili je žena virala? Nisam ga nisam. Anako, pola. Ona je rekla, on je sam potvrdio. Koji broj kopački nosi Daniel? Kako ono ide? Kako Đule, može od 42 do 45. Ti pišeš, nije toliki broj, valjda. Je, upravo. Je, 44, 44,5. Je, ali nisam znao da to zna, pa rekao neću napisati. Da? Da. Opa, evo, saznali smo nešto novo. Ovo je neuobičajno. Da je jedna noga kraća. Ona su kraća, nije kraća, nego je malo manje. Ne daj bolje da je kraća. Koji je sport i je li uopće Mio trenirao osim ovog kojim se obojica bavite? A on će napisati. Ako je... Ne zamišljam, izgleda da nisi. Piše nešto. Možda što je trebalo biha. I za ruka, ne. Evo, daj mi 2-3 sekunde da razmišljam. Ajde. Gdje ga vidiš, u kojem sportu? Problem što ga nigde ne vidim, to je problem. A me ne vidiš kopi. A isto, onda... Zbog ramena. Boks! Boks! Pa vidim po ramenima, zato sam mi dao odgovor taj. Pogodija. Dečki, bili ste zanimljivi kao i vaši prethodni suigrači. Jako se dobro slažete, to nam je drago. Vidimo zajedništvo u momčadi. Vjerujem da ćete obojica to i potvrditi. Tako je. Hvala vam još jednom i nek vas samo posluži zdravlje u nastavku priprema i da spremni dočekate novu sezonu. Istina, hvala. Hvala vam.